U drugoj polovini maja i ove godine se održao poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Verovali ne, prvi put sam na ovom sajmu, jednostavno nikad se nije poklopilo da ovaj događaj posjetim. Evo, prvi put sam tu i nekako su mi podeljena i mišljenja i osjećanja u vezi cijelog ovog sajma. Bio sam ove godine u Budimpešti u januaru, vidjeli ste par videa i o tom događaju i svakako mi se ovaj sajam više dopada, nekako je bliže meni, ne geografski i u kilometrima što bi rekli, nego jednostavno u onome što je izloženo. Mada i dalje ja ne vidim baš neku vezu između stanja u poljoprivredi i ove slike što sam ja video ovdje na sajmu. Jednostavno, eto, evo ovi uvodne scene, vidite tu neku mehanizaciju, evo vam neki plug, ogroman plug sa hidrauličnim osiguranjem kad naiđe na neki kamen ili neko tvrdo, znači pomoću hidraulike se diže sama plužna glava. Onda vidite neke ogromne drljače od tupanjca, pa tu su i neke sejalice, isto ogromne, znači ja ne znam procentualno koliko ima velikih i malih poljoprivrednika ovdje na našem području, ali sve je nekako nadređeno nekim velikim poljoprivrednicima, nekim ogromnim mašinama, velikim površinama, a ja baš nisam siguran da je to takvo stanje. Ok, verujem da ima kupca, što bi rekli, za svaki proizvod ima kupaca, ali nekako sam više očekivao da će više biti mehanizacije i traktori i svega za nas manje poljoprivrednike, za manje gazdinstva, međutim u jako malom procentu sam to video. Evo, na primjer, jedna sejalica, četvorena, rekli bi, evo, za malog poljoprivrednika i pogledajte cenu sa PDV-om. Znači, ja ne znam gdje će jedan mali poljoprivrednik ovo kupiti, pa čak i uz neke subvencije, a ovo je, kažem, nije ona neka premium ponuda, što bi rekli. Verujem da je kvalitetna sejalica i sve to, ali ne verujem da je ono neki vrh koji može da se ponudi. Znači, rekli bi ovo je nešto za male poljoprivrednike, a sad vi zna svako za sebe koliko može da zaradi recimo po hektaru godišnje, tako da neki izračuna kad mu se vrati ova mehanizacija. Ok, u zadnje vreme valjda niko ni ne kupuje, kako se zove, samo bez nekih subvencija, ali tako isto ispada skupo. Ono što je možda mene najviše interesovalo od mehanizacije, to su evo prskalice. Meni mi trebala jedna prskalica od 600 litara i evo ovo sam našao da je agromehanike, međutim nekih 2000 evra, toliko sam ja i računao neku cenu, međutim ovo je više nezanimljivo, da ne može da se podešavaju grane po visini i da nema triplex dizne, znači to mi ne treba, to imam i ja već staro, a čim hoćete nešto tako, to već ide na od 4-5 hiljada evra pa naviše. Tako da jedino što se tiče ovih nekih prskalica, recimo za mala gazdinstva 600-800 litara, da može i grane da se podeša danas, ja moramo pšenicu da prskamo, ja nemam pšenicu, ali inače pšenica mora da se prska više puta, pa i uljana repica, šta je tu svugde treba da grana može da se diže, a ne onako klasično samo koliko hidraulika digne. Tako da jedino neka poljska ili turska prskalica, ovo ostalo nema šanse da ima neku računicu. Evo tu sam našao nekog turskog proizvođača prskalice, evo tu već, ok, ni ovaj ne može da se podešava po visini, ali ovo je evo 1000 litara i ja mislim da košta nekdo oko 1500 evra. Sad i to sa PDV-om, tako da evo, ovo bi možda, ovo je nešto podnošljivo što bi rekli, ali ok, verovatno ni kvalitet nije takav da se razumemo, ali teško da mi možemo razmišljati o nekom kvalitetu, tako da pre moramo da razmišljamo
da opšte rešimo neke svoje probleme kada je mehanizacija u pitanju, a kvalitet to je već neko drugo pitanje, tako da evo ovo već ima triplex dizne, tako da ovo je već koliko toliko solidno, tako da kažem, jedino nam se Kinezi, Turci i pomalo Poljaci obraćaju ovako što se tiče ponude, ovo ostalo je sve za nas, samo onako da pogledamo pa da idemo dalje. Možda se ova moja priča najviše vidi evo na prikolicama, evo Dubrava od 8 tona, šta mislite koliko košta? Sa PDV-om, evo tu piše na stranici. Opet kažem, svako zna za sebe koliko zarađuje po jedinici površine godišnje, nek preračuna koliko godina treba da se isplati ovako jedna prikolica i onda svako nek svoju matematiku uradi. Ja kažem, ovo je, barem za mene, ovo je samo da se pogleda i idemo dalje. Evo ga, prikolica od 5 tona, 8.900 evra sa PDV-om. Ne sumnjam u neki kvalitet, ali kažem, što bi rekli, niđe veze sa današnjom situacijom u poljoprivredi. Ali dobro, ima tu i kod prikolica ima i turskih proizvođača i poljskih proizvođača. Evo ga, turski Özkan od 14 tona. Ne znam tačno cenu ove prikolice, negde između 15 i 17.000 evra, možda 18.000 evra, ali u svakom slučaju cenovno je ovo nekako najprihvatljiviji. Ok, naravno, verovatno i u kvalitetu ima neke razlike. Dosta ljudi prijavljivaju da imaju problema sa turskim prikolicama, ali ne verujem da je to baš tako nekvalitetno urađeno, da ne može da se koristi. Malo mi je onako sumnjivo ova konstrukcija ispod, možda su malo na granici dimenzionisali, ali u svakom slučaju treba obratiti pažnju. I onda imamo i ovo dalje, turska prikolica, evo videli ste tu cenu, tako da ovo je već onako i na prvi pogled deluje kvalitetniji, nešto je i cenovno malo jači, ali u svakom slučaju, nažalost, ne bi da pravim neke klasifikacije ili atmosferu, da ciljem šta je bolje kupiti, da nekom formiram razmišljanje i mišljenja, ali u svakom slučaju imamo tu već može onako, za svakog ima po nešto, može da se bira ko šta hoće. I onda imamo i, i ove poljske prikolice. Tu su već cenovno nešto jači, ali ja mislim da su cenovno isto kao ova domaća prikolica, s tim što su ove veće prikolice, tako da proporcionalno su i cene veće. A i ovako na prvi pogled kvalitet deluje onako za prilično zavidnom nivou. I onda idemo na traktore, ovde već, kako da kažem, bolja priča što se tiče tih klasa i razreda, kome šta treba. Ovde imamo zapadne traktore, imamo i domaće traktore, mislim domaće, to već nije ništa domaće, ali ajde, pod domaćim imenom idu. Imamo ove kineske i turske traktore i mene su Kinezi najviše iznenadili. Pre svega bi izdvojio tu Ito marku i Changfa marku i Lovol naravno. Tako da to su već traktori koji onako sa cenama mnogo su bliži nama malim poljoprivrednicima. Mogu da zamislim da mali poljoprivrednik to nekako kupi i da ne bude onako da se ukupao za ceo život, jel tako? A kažem i što se tiče kvaliteta, već postižu neke bolje nivoe,
mnogi kritikuju kineske traktore, ja ne znam zašto, pošto pre svega nemamo još toliko iskustava sa kineskim traktorima. Ja nisam vidio ni jedan, barem meni u blizini nema niko kineski traktor ono da ima 10-15 godina pa da je prošlo ne znam koliko radni sati pa da može da kaže evo ovo je loše, ovo nije, tako da ili vredi ili uopšte ne vredi, tako da to još nisam čuo. Tako da ne znam ni zašto bi neko kritikovao, po meni to samo predrasude. I to ova nova serija, i to traktora, to je stvarno deluje kvalitetno, već približava se pa negde tu, približava se zapad, udaljava se od onog, kako se kaže, od najjeftinijih traktora i sve se više približava ovim zapadnim traktorima, tako da recimo na putu između najjeftinijih i zapadnih traktora, ja mislim da više od pola su prešli prema zapadnim traktorima. Ali evo tu na ovim slikama pokazujem ove zapadne traktore, sad konkretno ovo je McCormick, tako da tu nema tu, kako se zove, ne treba tu nešto posebno prepričavati, pričati o kvalitetu, bolje onda da gledate ove snimke ili slike ili kadrove, kako god već. Evo čisto jedan primjer zapadnog traktora Landini, tu je cena 44.000 plus PDV, znači preko 50.000 evra, traktor od 75 konja, tako da to kažem, zato kažem da se meni najviše dopadaju, najviše su me iznenadili, preciznije rečeno, najviše su me iznenadili kineski traktori na ovom sajmu, uzimajući u obzir i cene i tih kineskih traktora i cene ovih zapadnih traktora, a i sam kvalitet ovako sad na prvi pogled, mislim, ne pričam uopšte o eksploataciji, višegodišnje eksploatacije, nego ovako na prvi pogled šta može da se primeti. 44 plus PDV. I možda neka novost na našem tržištu, južnokorejski traktor Team, ali ima Daihatsu motor, znači i to je neka kooperacija sa zapadnim proizvođačima, a i sam kvalitet je onako zapadnjački, evo po izgledu malo na Valtru liči, ovako prednja maska, što se tiče motora je Daihatsu motor, inače ovako ostala konstrukcija je, pa sve mi to vuče ovako na Daihatsu. Zanimljivost, evo što može ovako isto da
da pokazuje neki povišen kvalitet je ovaj ključ za startovanje. Vidite kakvi su to ključevi, znači ko na savremenim automobilima. Tako da zanimljiv traktor i sad cenu sad tu ne znamo koliko je cena, ali verujem da je nešto za nijansu niža nego kod konkurencije, mislim zapadnjačkih traktora. I još jedna kineska marka traktora koja po meni zaslužuje posebnu pažnju, to je Lovol. Znači stvarno su raznovrsni, ponudili su sve živo što se tiče snage traktora, ima čak i 2 serije, ima plava serija, to kako je kažem neka osnovna ili starija verzija, i ima ova P serija, zeleno-beli traktori i tu imate razne konjaže, tako da evo vidite, tu možete da zaustavite, da veličite, ima tu svugde cene, sa cenom su onako, kako da kažem, prilično konkurentni, a i kvalitet, mogu da kažem, sad sve više i više Lovola ima na njivama i nisam još čuo neke velike pritužbe što se tiče kvaliteta. Tako da, kažem, verovatno ću raditi test jednog Lovol traktora u skoroj budućnosti, tako da ćemo tu malo više više to da pregledamo, da se pozabavimo o nekim vezano za neke detalje. Tako da sumiram neki moj utisak, mogu kažem iz HD Agrugla, tako, to je bio i naslov, za mala gazdinstva, ono gde pripadam ja, znači današnja situacija je nekako kineski traktor, turska prikolica i možda i turska ili poljska prskalica i onda idemo dalje, ostalo mehanizacija sad, ko se kako snađe, ali to je neka istina, jednostavno verujem da ova mehanizacija koju sam naredio da kvalitetom može da izdrži mala gazdinstva, znači par stotina radnih sati maksimala, tu ne radimo par hiljada radnih sati, tako da to može sigurno da izdrži i sa nekom pažnjom i nekim glavnim održavanjem da bi to bila prava kombinacija, jednostavno to je situacija, ne možemo mi sad tu nešto, ovo ostalo je sve preskupo za nas. Tako da, ništa, to je to, pravit ću još jedan video detaljnije upoređivajući 3 klase traktora na koje sam više obratio pažnju tu na Novosadskom sajmu, uskoro i taj video, a dotle se vidimo i čujemo sa nekim drugim temama. Pozdrav!